Veliki broj migranata boravi danonoćno u našem kampu. Otpad oko kese je svuda prisutan, kese, limenke, papiri. Sada vidim da je to jutros neko skupio, ne znam ko. Unutrašnjosti objekta stanje još gore. Posle konferencije poćemo da snimite i da vidite kako su uništene. Gotovo je nemog život u njima. Mi smo više puta pokušavali od ubijanja. Menjali smo uloške, dežurali, međutim, jedno ubio, sutra vidimo tri ubijane. Mnogo je polomljen inventar u našim objektima, ima i tragova fekalija. Zagađeni i uništeni dušeci u pojedinim objektima. Koje smo mi mere do sada preduzeli? Obaveštavali smo više puta policijsku upravu Pirot, ja sam sa njihovim patrolama dolazio je načelnik Dušan. Međutim, sve se svodilo šta i mi možemo, nemamo neke velike ingerencije prema njima i to tako traje, evo, od kako su došli. Obavešten je direktor hidroelektrane Pirot, pošto smo mi slopili ugovor sa njima, kao što je i komisarijat za imigrante slopio ugovor sa njima, znači, duže smo da obaveštavamo predstavnika EPS-a sa stanjem. Imamo ugovor se domaćinski ponašao, međutim, ovo je uništavanje objekta. Obavešten je šef obezbedjenja hidroelektrane Pirot, zna šta se događa ovde. Češće smo obilazili kamp, međutim, ništa nismo mogli da uradimo. Obavestili smo komisarijat za izbeglice Republike Srbije, pomoćnika komisarijata Ivana Gerginova. Poslali smo mail još februara meseca sa zahtevom da razgovaramo, da uredimo, zaštitimo ovo. Međutim, do današnjeg dana nisu se javili i nikakav razgovor nema. Obavestili smo i Sašu, gospodina Sašu koji je bio upravnik doma kampa u tome do skora. Istim mailom, s istim zahtevom, međutim, nikakav dogovor i razgovor nije bio sa njima. Za ovu našu konferenciju obavestili smo Savez navijača Srbije i jedino što nam predstoje to je da obavestavamo Svetsku skautsku federaciju.